Vidite, veoma sam ponosna zaista na čitavu ekipu Lepa Brena Project, zato što kada su tek krenuli i kada smo imali prvi sastanak i razgovor u vezi uopšte pogledišne predstave, bila sam veoma fascinirana da jedna kubačka ekipa sa, na čelu sa Vladom Aleksićem je veoma dobro shvatila šta sam ja htjela da kažem, naravno, svi tada je to bilo možda pre 2-3 godine, znači glumi 42 godine. I ja sam željela u stvari da iz pesmi pokušala